Ljudi moji, dobrodošli na novi video na ovom YouTube kanalu pod imenom Svemix, ako se ne varam, da, Svemix. Ljudi moji, danas imamo review jednog prekrasnog zvučnika kojeg je moj brat naručio, ima 3 dana i danas ujutro je došao. Svaka čast Kinezi. E pa danas, ovo je proizvod, kineski proizvod, jako dobre marke i jako velikih funkcija. Da vidimo što se nalazi u samoj kutiji, jer kutija je po samo sebi izgleda moćno, kao što vidite on može svijetliti jer tako pokazuje na kutiji. E pa, mi ovo trebamo izvaditi. I mene je brat zamolio da mu napravim ovaj review, pošto on je tako snažan na riječima. Šta nije, nego ja nisam imao vremena pre tebe. Da, dobro je, pa nemoj, ne da mi se riza Marina, ako nešto kažem, muči. Dobro, suri, ajde. Da, ću ga izvaditi. Mojke, ti vadi, pusti me. Evo ga, izašaj. I ljudi moji, sad kad smo ga izvadili, imali smo nekih problema sa vađenjem, ali to nije bitno. Nismo imali problema s vađenjem, nego si ti imao problema s vađenjem. Molim te muči, molim te, pa neću rizat, toliko znaš da mrzim. Pa neću mu... Pa kretenu, šta si to napravio, ja sam to platio. Kretenčino bolesno. Wow. E sad vidi, jel to radi, ajde. Ma ne, pa je s 5 metara, ne radi, pa daj ne glumi, pusti me da završi. Pa sinko, pa ne možeš bacat mi zvuči. Hoćeš da ti snimim, hoćeš da ti ovo editujem ili nećeš? Hoću, ali... Pa onda umukim. Nemoj da ti ispada, hajde. Pa dobro, ispam je jedan put, ćemo pričam ovam. Pa, pa tebi ispada inače stvar, jesi šlampav. Eto, ti si, ti, pa ti... Pa jesam. Ma je, ti trča maraton, napravi trostruki salto unaprijed i drni ja zubima u ženu ispred sebe. Pa pravi mi se javio. Ma daj molim te. Ne znaš ovo da ću. Dobro je, hoćemo završiti. Ajde, dobro, pa, ajde, ajde, recenzent, pa ajde Čović. Pa ovo nije na moj kanal. Profesionalni, ajde. Pa ovo nije na moj kanal. Pa isto je i tvoj kanal, ovo je za svi. Slušaj, pa ću ti zvučni kroz prozor, nemoj mi. Pa ćeš onda ti leti kroz prozor. Ajde, ajde sad. Pa znaš da ti ovo neće editati, editaj ti sad. Ajde, ajde sad. Pa ako nećeš editati, sad ga ovako. Pa dobro, ja ću završiti review, a ti završi ovako. Ljudi, ispričavamo se jer ja ovo neću editati. Ako je ovo ostalo video, to znači da moj brat nije edita. Tako da me brige. Ljudi moji, ako se ne varam, u ovoj bijeloj kutici bi trebala biti 2 kabela. Koja bi trebala imati neku funkciju uz, tako je, 2 kabela, ljudi moji. Jedan bijeli i jedan crni, baš se slažu. Ovaj kabel je za uključit u... Šta? Znaš što se uključio? Eto, recenzentna, profesionalna... Pa, ti si mene zamolio jer ti ne znaš govorit. Ti si rekao da ti znaš sve o zvučnicama, ti me govoriš... Nisam govori... ja, nisam da, yes. Ajne se. Da, ti si rekao, Marija, šta ti znaš o zvučnicama? Oš mi reći šta je ovo. Pa ne vidiš sam šta je to, šta to može biti? To je kabel, ali zašto služi? Zašto služi kabel? Zašto inače kabelovi služe? Zašto što ljudi, kabel od ljudi, mobitela? Ovi kabeli uopće nisu bitni kao što moj brat kaže, tako da se bracamo ponovno na ovo čudo. Ne bacamo se nigdi. I sad ćemo vidjeti da li radi. Ajme, kreteno, trebaš držat. Sad ćemo vidjeti da li radi. The Bluetooth device is reading Chappelle. Hvala Bogu, da radi, kao što vidite, on pušta neke zvukove gineske. The Bluetooth device is connected successfully. E da, vrh, connected successfully. Evo, sad ćemo pustiti neku no copyright sound. Marina, ti si rekao da nešto ništa govoriti, molim te. I snimaj meni ruke, a ne tamo drugu kutiju. Pa moram pustiti no copyright sound, čovječ. Sad se to na mobitel, na kompjuter su pojedu. Pametni, znam. Ti si napravio, evo ja sam sad falija radi tebe. Hajde pričati! Dobre ljudi, kao što vidite svijetli, a ove lampice mogu svijetliti i po... Molim te, ne tresi kameru. Pa šta ti misliš da sam ja rok kamer? Dobre, šta ti misliš da ću ja tebi snimat ovako vid da ti tu, samo tu držiš kameru i stišeš te usrane i kupuješ Bluetooth device-ove sranja. Device-ove. Tebi je to smiješno, pa meni nije. Dobre, neć. Ma, ajde! E pa dobro, šta ću ajde, ja dobiti? Ajde, snimaj. Pa šta ću ja dobiti od toga? Dobit ćeš po par, ajde. Pa šta, a koje ćemo pare dobiti za review usranog ovoga kontejnera? Kupit ću ja novi zvučnik pa ću ti dat taj, ajde. Če li to? Ajde pa, ajde. Pa je, pusti. Pa neće, hoće, ajde. Pusti. Pa čekaj, viš da kompjuter neće. Ma
Ma je treba to 20 minuta, ljudi moji, ja se ispričavam. Kao što vidite, on ima lampe razne, pa, pa ne pričaj ušto vrijeme s menom, nerviraš me užasno. Tako je, malo gore, malo vamo tamo, lijepo triba to. Pa šta ti misliš da ja vozim auto, pa idem gore, gore. Ljudi moji, tražimo novog kamermana. Ovaj, kao što vidite, on svijetli u raznim bojama. I kad muzika počne, on svijetli po muzici, što znači da... I može zavira... bez muzike, to si zaboravio reći. Možeš mučati, sekunde, jesi ti kamerman, dobro, eto, ja ću snimat, evo ti, ja snimam. Ajde, snimaj ti, ajde. Pa dobro, eto, ti radi review, ajde. Pa nema mene snimali. Pa dobro, evo ti snimaj review, evo, ja ti snimam. I kao što vidite, on je lijep. Ajme, meni majko, Marine, možemo prekinim video ovdje. Neću prekida, snimi, ako si reka da snimi, to onda ćeš ga snimit. Pa snim ja sam ga. I nismo pustili ni pismu. Pa dobro, eto, pusti pismu i gotovo, ne dam se više. Dobro, ajde. Evo, ajde kompjuter, pusti. Ja ti ovo neću edita, samo da znaš. Ako stavlja na YouTube, stavi ovako. Pa zašto bi ti ja to edita? Pa zato jer moraš. Pa dobro, vidit ćemo. Vidit ćemo, ovo ide na YouTube. Ljudi, sve bi, ne brigajte se. Ovo ide na YouTube ovako. Neće. Kako je? Ajde pa snima recenziju, ajde. Pa evo snimam, evo vidi, ovo vidi ga šta je, stvarno odličan proizvod, kupio neko kinesko govno, ne znam ti ga... Pa nije govno, svira. Je, svira. A kako govori, to pitanje? Can you connect to the successful? Pa, sine, da se... Ti si, koliko si ovo plat? Koliko si ovo sranje plat? Ja, 200 i nešta kuna. Ja, za 200 i nešta... Mi pala ti je kutije. Ja, za 200 i nešta kuna. Mogu kupit... Evo, naći ti 4 ovakva prošlica u Kineza svoga. Pa nemoj me. Pravi mi se, ja. Slušaj. Ti kupuješ kineske mobitele, brate. Slušaj, u buduće ćeš dati meni da ja kupujem stvari. Jer ovako govno ne bi kupio. Ne bi ti dao svoje... Pa pogledaj ovo svitli, šta si ti pedar, pa svitli u duginim bojama, ne? Pa ne svitli, di ti je roze. Ja ne znam, gdje je meni pamet bila snima s tobom ovo. Možda 7 minuti traje video, možda bi bilo to više. A moram, ajde završi, ajde. E, dobro je ljudi, hvala što ste pogledali, kako je, tako je, malo smo se posvojili, ali ja to neću editat, jer ovi, neću više se baviti takvim poslom, da svaki od sad video neće biti editan, tako da, osim ako ovih kreten nešto da ne prosvjetli, pa nauči editat. Aj ljudi, čao.